Jelena je podelila fotografije koje pokazuju povrede koje je zadobila. Jelena Jeftović, žena iz Kraljeva, koja je osoba sa invaliditetom, doživjela je strašnu nezgodu. Naime, kako je objavila na društvenim mrežama, ona je ispala iz invalidskih kolica u pokretu i zadobila prelome obe potkolenice. Majka je gurala kolica uobičajeno, ali prednji točkići su zapeli za kocku koja štrči dovoljno da neko, u ovom slučaju ja, pobode na glavu, napisala je ona. Jelena je podelila fotografije koje pokazuju povrede koje je zadobila i zbog kojih je završila u bolničkoj postelji. Na bolničkom stolu fotografisala je noge koje su cele u modricama koje je zadobila tokom pada. Naime, dijagnostifikovano je da je tokom pada zadobila prelom obe potkolenice. Na društvenim mrežama požalila se na otežano kretanje u njenom gradu. Reći ću samo da je veći deo severne Italije u kockama, to jest kaldrmi, koji su u ravni u milimetar, tako da čak ni netrucka, a kamoli da zapnu točkići, znači može, samo kad se ume i hoće, napisala je ona. Žena koja je zbog situacije u ovom gradu završila u zavojima nije krila zahvalnost prema ljudima koji su joj pritekli u pomoć. Hoću da se zahvalim svima koji su se našli tu da mi pomognu i meni mami koja je zadobila nesvesticu. Samo sam zadobila prelom obe potkolenice, dobro sam prošla. Našalila se ona i upitala da li neko prodaje pojas od automobila da joj se ne bi ponovilo da ponovo padne.